neprijatno što njih trojica stoji i snimio me njihovim kamerama dok je ovo radim. Znaš koliko je neprijatno? A kad si snimio Pornić? Pa ne, a to je službeno, da, okej. Što nije slajvo? To je službeno. Na story. Kako sisa, brat? Sada viš kako je kad te neko snima dok duvaš. Sad, znaš kako je glumcima u gej Porniću? Šta rade ljudi, moram da odemo da... Jeste, matorci se nakupili, vrate. Ajde, pomeraj to malo. Ne zubima da grizeš, ej. Tako. Vidi kako je neopran kurac pa kiseo, a? Radim. O, brate, biće dnevnica 300 evra sa vremena snimanja. Molim? Samo kameru ne pamtim. Ne, ako se okrenem ja okrenem onako, ne brini se, ne. Ima on iskustva. Kriju se u žbunju do skoro. I kako, pujka. Kako, usne, moje dene. Poziraj malo. Tako malo. Aj, profil. To, tako, puna usta. Obračići naduli, a? Brate, šta se to sisa toliko? Ovo nema ni Mr. Beast ovakav content, brate. Jel to treba... Ne, ovo se sisa, brate, u 5 do 10 minuta. Čoveče. Pa, koliko izdrži ta sprava, ja ne mogu to. Vlade neće jer je to truti da pokaže, brate.